Šta vi mislite o ovom gripu sad što se pojavio? Kako sve da znam? Korona. Jel opasno? Hajde, pričaj. Ej, samo ja ne pitam. Pa kakav je ovo virus, grip? Jel opasno? Jasno. I? Ali ima nekoliko koji se su zarezali i... I? Oni su, ali sad su u bolnici, ali zarazni su i toliko je u našoj bolnici i ne znam koliko ih ima, ali mislim da ih ima puno, ali malo. Ali sad se još neko dete zarazalo. Majka htela da mu kupi masku, ali ona nije htela i ona se zarazala i sad je u bolnici. Šta je najbolje da se pije, da se jede protiv ove zaraze? Pa trebalo bi da se piju neke lekove, ali ili sprej, ne znam ja, ali... Rakija da se pije. No koja rakija crna? Beli luk. E da, beli luk se treba. Prazni luk. Prazni luk. I crni luk. Dobre, ne.